Da. Kaže, kako bi te slatko izbala, onako. Meni ono... Kaže, sam ja, o, o. Bojim se, pazno. Najbeži ono, vrati. Volo bi da... Kao, šta? Ne znam. Se vrate sve, ono. I Anđela i Nina i Jelena i još neko dođe. Znači da me čuvaju, ono. Ali ja ne znam da sam ovo te dragice. Sam na kraju grada, što nije tamo sa... Jo, ja, ona, kad smo izlazili iz hotela, ja sam bacam ove, bacam džubre, izlazim i sad nešto da sam držala kobasice. Aj, češka je me malo. I ja izlazim iz očoljka. Ali uvuci ruku na ti. I vidim njega, on kao blej na sunce. I sunča se. Srce mi je stalo, rekao, šta radiš ti čoveče, to sam? Pazi, u hotelu skroz samo iz kola, znaš. U hotelu sam na kraju grada, što mi je Bradivo je. Bradivo je. Ali ja te na početku nisam zbog bradavice, zbog radivo je hore. Radivo je. Da. Bradivo je.